Zdravo, ja sam Tatimija sa Refreshtub kanala i danas ću vam pričati o tome kako lako učiti, to jest učiti na lakši način. Zato što verujem da vam ovo treba, jer i meni trebalo i volila bi sam znala ove stvari. Nemojte ono, iako predstavljam ovo na smiješan način, ne znači da nije tačno, tako da verujte mi, slušajte ove savete. Izvucite teze kad imate vremena. Znam jako je mukotrpno i mnogo vremena oduzima, ali jednostavno mnogo lakše zapamtite lekciju kada morate da je napišete i tipa pogotovo ako studijete lepo pišete zašto će vam biti preglednije. Znate ono kad ste u školi i prepisujete, kad vam diktiraju što god, jednostavno je jako teško imati lepo rukopis, ovako prepišete sve uredno čitko i još zapamtite nešto. Čitaj se razumijevanjem više puta nego ono ponavljanje u prazno, zato što jednostavno kad čitaš više puta i skoncentriraš na ono što čitaš, prije ćeš zapamtiti i mnogo lakše nego da ponavljaš i se smoriš u život kad ponavljaš, ovako je mnogo, mnogo lakše, jednostavno samo čitaš. Kad sve formule naučite, ne mogu ono odustajem. Malo da odspam pa ću onda. Dobro, znači aritmetički i geometrijski su jako slični, na isto su foru, samo što se jedan bazira na sabiranju sa D, a drugi na množenju sa Q. Nije tako strašno. Sklonite telefon, najbitnija stvar, zato što znate, vrlo dobro znate, ako vam je telefon tu, da ćete otići na neku socijalnu mrežu ili četvrti s prijateljima, a to ne treba da radite. A few moments later. Poduci najbitnije stvari kako bi znao da razaznaš bitno od nebitnog i kako bi lakše obuhvatio svoje gradivo. A svi mi znamo da je sve bitno i da sve moraš da znaš. Daj sebi male nagradice posle svake pređene lekcije. Ali ne mislim posle svakog pređenog pasusa, nego lekcije baš, baš lekcije. Sada ovo što mi je stvarno mnogo puta pomoglo, negde sam pročitala da mnogo, mnogo lakše zapamtiš sve ako uveče učiš, to je ono, ponavljaš gradivo. I šta sam ja radila jeste 5 puta pročitam sve što treba, sve lekcije pre spavanja. I sada najbolje ako kreneš ono par dana unapred pre kontrolnog, da jednostavno ti uđe u glavu, a naravno čitaš razumevanjem, ne ono, ne tipa čitaš u prazno. I ja se nadam da sam vam svi do ovaj klip, ok, ne zaboravite da ga lajkujete, da šerujete ovaj klip i da se subscribeujete na Refreshtub kanal. Također možete da se subscribeujete na moj kanal Tatimija, svi linkovi su u opisu klipa. I ne zaboravite da pogledate i ostale klipove na ovom kanalu. I tako da to je to, ako imate neke predloge za sljedeći klip, komentarišite, možda uradim takav klip. Znate da sam radila, da sam vas slušala, znate. No dobro, mi se vidimo u sljedećem klipu.